Sadu 22, u Valjevu 18 stepeni, a u Kragujevcu i Nišu danas 19 stepeni. I sutra slično vreme. Tokom dana je moguća povremena kiša, naročito na jugu zemlje. Maksimalna dnevna temperatura sutra će biti 21 stepen. U četvrtak će biti toplije i sunčano, u četvrtak temperatura do 20 stepeni, a u petak sunčano. Kao što vidite, u svim krajevima naše zemlje će u petak sijati sunce i temperatura do 21 stepen. Za vikend takođe toplo, uz temperature iznad 20 stepeni i upravo ovom lepom vešću završavamo prognozu za danas. Da. Pa, dobro. Hvala ti. Hvala, Anđela.